Svi psi moraju biti na povodcu, bez obzira na njihovu veličinu, kaže iz komunalne policije u Nišu. Međutim, u letnjem periodu vlasnici pasa mogu svoje ljubimce šetati bez povodca i zaštitnih korpi od 9 uveče do 9 ujutru u parkovima i na javnim zelenim površinama, a komunalna policija je tada prisutna na terenu. Ono takođe kroz našu praksu što je uočeno jeste i na što apelujemo na naše sugrađane, a što je zabranjeno po ovoj odluci, da se domaći ljubimci, odnosno kuce, nikako ne puštaju u blizini predškolskih ustanova, u blizini školskih ustanova, u blizini javnih zasada, znači ono što se održava, koristi u blizini dečjih igrališta, jer pre svega znači moramo da vodimo računa o dečjoj bezbednosti i naravno o higijeni samih tih prostora gde se puštaju domaći ljubimci. Svi psi više od 55 cm moraju biti na kratkom povodcu i sa zaštitnom korpom, ali i druge kategorije koje se smatraju opasnim. To su sve opasne kategorije pasa, znači da li po samoj vrsti pasa kao što su pitbulli, staffordi, stafford terijeri, terijeri, to su već u samom startu znači opasne kategorije pasa nevezano znači za njihov uzrast, odnosno za njihovu starost ili veličinu. I naravno postoje i kategorije pasa koje se treniraju za odbranu lica, za odbranu imovine ili psi koji su imali već registrovane napade, znači ti psi se po automatizmu tretiraju kao opasni psi nevezano znači za vrstu kojoj pripadaju. U prvoj polovini ove godine komunalna policija u Nišu izdala 11 prekršajnih naloga iz ove oblasti, šetanje pasa bez povodca i korpi u nedozvoljeno vreme i neodržavanje higijene. Visina kazne je 6.000 dinara i izdaje se na licu mesta. Iz komunalne policije apeluju na građane da poštuju pravila propisana zakonom i da brinu o bezbednosti i higijeni.